To što držite sad se dosta nosi, letnji ovo, ensambl, da. Jedna noga je otkrivena, gola su ramena i leđa i ruke. Reći mi je žena gola. Hoću da je obučem se. Nešto zatvoreno. Pa normalno. Evo na primjer ovo. Mu su rukavi slobodni od laktova na niže. Da su slobodni. Da le pršaju. Balandare je ovo. A ovo šta je? Hoćete da bude u stelo? Ha, bre u stelo. Evo, pripijeno u stelo. Čije je telo? Šta pripijeno? Pa gdje je tu logika? Zašto pripijeno? Gospodine, najbolje da vi odaberete sami. Hvala Bog. Nije moja žena na miguš. Nema tu ni da se leprša, ni da se landara. Ni da se pripija, ni uvija. Još samo kad bi znali šta hoćete. Da izgleda svetski duš. Kad ljudi vide samo da zevaju ko šarani. Da zevaju. Hvala Bog, zduži poštovanje. Ako imamo šta ponudimo tako da vidimo, inače žurimo. Gospodine, ja ne znam kako izgleda vaša žena. Da li je punačka ili vitka, koliko je visoka? Dušo, izgleda sjajno. Tako je visoko kao ti, teki laže. A je mnogo lepša od tebe. Hvala svašta. Molim, da bacimo mi pogled na fa, ne bude da pričamo ovako na pamet. Pogledaj, Dušo, vidi, još je u prirodi lepša nego na slici. Uzmite vi ovo, gospodine. Zakopčana je do brade, kao da ima ortopedsku kraglu. Vrat se uopšte ne vidi, ni ruke, ni noge, samo se cipele. Samo cipele. Samo cipele, zato moraju da budu izuzetne. Evo, na primjer, ovakve. Ako znate broj, a broj? A 37? 37, baš za nju, ako ima i takvu tašnu. O, dakle, tašna. Samo pitam, pošto cipele idu sa tašnom u kombinaciji. A što, ti imaš i tašnu, a? Mi imamo. A vi ovdje, pa hvala Bogu. Imamo i Diorovu e-sharpu.